Bravo, sve čestitke. Dobro večer, dragi moji prijatelji. Dobrodošli u novu sezonu emisije Pesmom za dušu. Televizija Grand ne bi bila to što jeste, a mogu da kažem i tvrdim, najgledanija muzička televizija. Dakle, mi tu nemamo premca. Što se tiče pevača, mi smo jedina adekvatna kuća koja od A do Š nudi sve što je potrebno dobrom pevaču da postane veliko ime i velika zvezda. Večeras ću ugostiti dve buduće velike zvezde, a moram da kažem da su svojim glasovnim mogućnostima zaslužili da budu pozvani u emisiji Pesmom za dušu iz prostog razloga jer pevaju fenomenalno. Nešto kasnije ćemo ih predstaviti, ali u pitanju jedna šarmantna dama i jedan sjajan gospodin. Uz orkestar gospodina Ljubiše Tajsona večeras ćemo pevati samo lepe pesme za dušu, a vi kraj malih ekrana pripremite neko mezence i dobro pićence da biste mogli da izdržite emociju koju vam šaljemo noćas. Pre svega, Đule, prvi put si kod mene, tako? Možeš mikrofon, da. Tako je, po prvi put sam kod tebe i velika mi je čast i zadovoljstvo što ću večeras dijeliti scenu sa mojim kolegom iz Zvijezda Granda, Jankom, i naravno sa vašim divnim bendom. Tako da mi je veoma drago. Kada sam popričao sa tvojim suprugom, ja sam ponudio neke od pevača, on rekao, ne, molim te, zovi Janka. Jane, kaže, kralj. Kaže, on njih dvoje, kaže, tako će se uklopiti da nema dalje. A Dejana koja radi kod nas na Grandu je rekla, ja obično nemam vremena da gledam, ali večera ću sigurno gledati. To je velika čast. Veliki pozdrav za Dejanu. Bravo. Veliki pozdrav i za mog muža. I za sve gledaoce koji nas gledaju sada u velikom broju. E, mogu da nas pozovu putem Vibera, ja se nadam da će režija postaviti Viber, ali ako ne, saznaću ja koji je broj. Prošlo je 3 meseca, a i godine su 30 godina danas punim svoje karijere. 30 godina. Čestitam, čestitam. Hvala najlepše. Ali pošto ste prvi put vas dvoje u mojoj emisiji, od Tajsona i od mene imam poklon za vas. Jel može? Može. A što ne bi moglo? A što ne bi moglo? EPP. Evo nas posle kratkih EPP poruka, ponovo smo tu sa vama. Stižu nam poruke, pišite nam na Instagram Pesmu za dušu, na profilu Facebooka, također Pesmu za dušu. Poželite možda pesmu, ali je najbolje da to uradite putem telefona. A kako drugačije nego na broj, sad mi je poslala moja Sarica, +381 62 201 383. Zovite nas na Viber, evo broj telefona, vidite. Pozovite nas direktno da se uključimo, da pričamo, da poželite pesmu, da pozdravite one koje volite i da vas vidi ceo svet, što kaže naš narod. Jane, da krenemo ovako kao džentlmeni mi, da otpevamo jednu pesmicu po našem izboru. Nešto što, ti nam dolaziš iz Bugarske, tako? Da. E, nešto što se voli u Bugarskoj. Znam da se voleo Šaban mnogo. Mnogo. Mnogo, tako? A i ti voliš njegove pesme da pevaš, pa sam siguran da ćemo večeras uživati u dosta njegovih pesama. Pa da, da, naravno. Trebalo bi. Pa ajde. Dođi da ostvarimo zajedno. Dođi da ostvarimo zajedno. Evo, bravo, prava pesma. Na samom početku, dakle, zagrlite one koje volite i budite mladi večno. Jesenju noć s pokisle grane lišće opada, u dalini čujem muziku neku i pitam sebe gde si sada. U daljini čujem muziku neku,
sebe. Gde li si sada? Nisi me volela u ono vreme, a ja sam želeo samo jedno. Sada kad nismo mi mladi ko nekada, dođi da ostarimo. Za jedno. Kad nismo mi mladi ko nekada, dođi da ostarimo zajedno. Svakog dana proklinjem sebe, zašto te drugom prepustih lako? Pevo sam pesme, na to se bojem, i bezbroj puta gitaru plako. Pevo sam pesme, na to se bojem, i bezbroj puta uz gitaru plako. Ti me volela u ono vreme, a ja sam želeo samo jedno. Sada kad nismo mi mladi ko nekada, dođi da ostarimo zajedno. Smo mi mladi ko nekada, dođi da ostarimo za jedno. Bravo, Jane, sve čestitke. Sa moje strane, a i sa strane naših gledalaca, upravo mi javlja Sarica. Dobro, ajmo da probamo da obavesimo naše gledalce. Da je jako bitno kada zovete na Viber, kaže mi Sara da ima dosta poziva, ali morate da uključite kameru, da nazovete putem kamere. Dakle, nema običan poziv, ono kao, gde si peo, šta radiš? Ne, mora da vidimo s kim pričamo. Da se vidite i vi malo na televiziji, da vas vidi familija, rodbina, a i oni da vas vide koji će se puno obradovati. Dobro, idemo dalje. Đula Drina. Đula, ti si beše 6. mesto osvojila u Zvezdama Granda. Tako je, moram da te ispravim. Đula Drini. Drini, izvini. Nisam Rijeka Drina. Da, dobro, da, Drini. Dobro. Ovako, postavljam pitanje, dakle, 6. si bila, ali kao da si bila maltene prva. Dosta imaš poziva. Dosta radiš, je tako? Dosta televizija te zove da dolazi, da gostuješ. Tako je, plus sam dobila nove pjesme od Grand produkcije, koje ću večeras da predstavim. Bravo. Koliko si dobila? Pa,
Za sada tri. Tri, bravo. Imaćemo priliku da ih čujemo sve tri ili ćemo jednu? Kako ste odlučili? Jednu, prvu koju sam izdala za Grand produkciju. Pjesma se zove Dečko boli glava. Radio je Vladan Stojković. Dobro. Također i tekst je pisao i muziku. Dobro. To je prva pjesma koju sam snimila za Grand. Dobro. Dakle, u drugoj emisiji Zvijezde Granda predstavit ću pjesmu koju je radio Aleksandar Milić Mili. Treću smo tek snimili, za treću još nemamo nikakve planove za sada, ali i treću ćemo da predstavimo ubrzo. Što kaže naš narod, polako. Polako, ali sigurno. Pa ćemo sigurno, da, polako, ali sigurno. Đula Drini, dakle, specijalnoj emisiji Pesmom za dušu sa novom pesmom koja se zove... Dečko boli glava. Hvala najlepše na tome, dečko. Hvala. Izvoli, izvoli, idemo. Neka si snimila ovu pesmu, Đola, čestitam ti na tome. Sve snimaju, daj mi Rolex, daj mi pare, a ti si obrnuto. Džaba mu i Rolex i pare sve. Malo su ovi moji iz režije snimili na mojoj ruci, tako da došlo mi je... Koja koincidencija? Došlo mi je da malo sakrijem, ali okej. Imamo uključenje, tako, Sarice? Režija kaže da imamo. Ajmo da čujemo ko nam se javlja. Halo? Evo. Halo, halo, dobroveče. Čujemo, neko nam kašlje, da vidim da je tu, ali evo, imamo damu, nadam se da nas čuje. Halo, dobroveče.
Dajte me na kameru 2. Bravo. Da li se čujemo? Čujemo se. Halo, dobro večer. Dobro večer. Predstavite nam se. Kako se zovete? Zovem se Sabina. Sabina, pozdravi one koje voliš, molim te. Molim? Pozdravi one koje voliš. Prvo ide vama svima u studiju. Pozdravi, naravno, mojoj porodici, obitelj, mužu i sve ostalo. Hvala puno. Hvala vam najljepše. Koju ćemo pesmu za vas? Ja bih htjela da čujemo Đule pjesmu Ženska sudbina. Možda može, vidjet ćemo malo kasnije. Dobro. Dobro. I posebno pozdrav ide za Đulu. Veliki pozdrav za tebe i za tvoju mamu. Ljubim te. Hvala. Eto, vidiš, sjajno. Hvala ti puno na pozivu. Mi ti se zahvaljujemo od srca. Lepo je. To je tvoja nova pesma, ili? To je moja prva pjesma koju sam snimila sa 17 godina kod Perice Zdravkovića u Beogradu. Bravo. E, pa ništa, onda ćemo da vidimo bar na kraju da ispunimo tu muzičku želju, ako je nismo pripremili, da je ispunimo kao playback na samom kraju. Može, hvala vam. Zamolit ćemo moju Saru da ona to pomogne, da preuzme obavezu na sebe. Ok, idemo da pozdravimo prijatelje emisije. Za sve vas koji želite da živite lagodno, komotno, da nemate stresa, tu je kapsula Tesla. Dakle, da biste živjeli bez stresa, tu je kapsula Tesla. Dakle, rešite se stresa, umora, napetosti, akcioznosti, insomnije, jedinstveni wellness centar za potpunu revitalizaciju tela i uma tesinom tehnologijom Bulevar Oslobođenja 247. Evo, dakle, moja preporuka kako da rešite probleme ako imate sa spavanjem, ako ste nervozni, ako ste umorni itd. Nije nikakav problem. Broj telefona ću vam pročitati nešto kasnije, ali je jako bitno da ponovim Bulevar Oslobođenja 247. Ako tražite putem Instagrama, dakle, Tesla, _Balance, tako se piše da ne biste pogrešili. Dakle, dragi moji prijatelji, ako želite da svoj život dovedete u stanje lepog, ugodnog, prijatnog, da lepo spavate, da ustanete ujutru odmorni. Ja sam imao tu sreću da sam iskoristio 10 tretmana. Moram da kažem da nisu tretmani skupi. Dakle, nisu skupi. To može svako da priušti sebi. Ovom prilikom vam skrećem tu pažnju da stvarno možete sebi da priuštite te tretmane. 10 tretmana je jako bitno da budu za redom. Posle toga osjetit ćete strahovitu promenu u vašem organizmu. Postoje neke stvari koje možda nisu kako treba, ali tu je Tesla kapsula koja će sve to da dovede u stanje da vi budete srećni, zadovoljni i da uživate u životu. Dakle, jako je bitno da posjetite Tesla kapsula. A broj telefona za vaše rezervacije je +381 64 18 78 18. Dakle, +381 64 18 78 18 je broj telefona na kojih možete pozvati i rešiti se problema. Dakle, ako ste puno nervozni, ako loše spavate, Tesla kapsula je tu. Idemo dalje. Ovih dana želimo posebno da pozdravimo, a koga drugog, nego Hotel Florida. Hotel Florida se nalazi na, mogu slobodno reći, italijanskoj najlepšoj obali. U pitanju je Lignano Salvadore. Dakle, obala koja je dugačka 12 kilometara, a kada sam pogledao Hotel Floridu, pomislio sam na tih 12 metara koliko vam je potrebno. Iza mojih leđa ćete upravo vidjeti hotel koji ima 4 zvezdice i koji vam preporučujemo srca. Kada sam rekao 12 metara, tačno imate 12 metara do obale. Evo, pogledajte kako to sve izgleda. 12 metara imate do plaže i obale, tako da, verujte mi, provešćete se i odmorićete se kao kraljevski, kako bih rekao. Izuzetno su okrenuti svi tamo porodično zaposleni, su okrenuti prema vama, pogotovo gospođa Liza, koja je vlasnica, dakle, to je porodičan hotel, tu rade familijarno,
ima i naših ljudi, dakle nemojte razmišljati, trebao bi da znam italijanski itd. Ne. Ima i naših tamo ljudi, ima dama koja pomaže u kafiću, koja zna perfektno, mogu slobodno reći, srpsko, bosanski, makedonsko, hrvatski jezik. E, tako da slobodno se možete obratiti i slobodno možete sa njom porazgovarati na našem jeziku, izaći vam u susret. Kada kažem da je tamo gost uvek u pravu, kako drugačije to možete objasniti nego sve vaše želje koje iznesete, oni kažu u redu. Tako da, moja preporuka je 100% da se javite, možete ih naći na Bookingu, dakle, Hotel Florida, možete ih potražiti tamo, a možete ih i potražiti ako želite lično na njihovom sajtu. Hotel Florida se nalazi u srcu Lignano Salvadora, njegove sobe imaju balkon i besplatan bežični internet. U restoranu se služe tradicionalna italijanska jela. Dakle, dragi moji, od doručka do večere sve imate na jednom mestu, a možete uzeti i samo doručak ili samo doručak i večeru kako god želite. Dakle, sve sa Lizom možete sve da se dogovorite. Hotel Florida je u porodičnom vlasništvu, nudi obilje prostora gde možete se sunčati i odmarati. Na raspolaganju je i mesto za igru na otvorenom, kao i wellness prostor sa saunom i hidromasažom, hidromasažnom kadom. Sa zagarantovano bazenom pruža vam zagarantovano lep i ugodan odmor. Zatim, kao što sam rekao, za 12 metara imate ležaljke sa suncobranom, sve to ide u sklopu hotel Floride. Moja preporuka je to, jer ja sam bio i to doživeo i video. Uživao u hotelu, sauni, u svim tim stvarima tamo i što je najbitnije, vas, vaša ležaljka čeka. Da li došli u 10, došli u 12, 15, nije bitno koliko časova, vas, vaša ležaljka čeka i budite sigurni da takvu uslugu samo imate u hotelu Florida. Veliki pozdrav za njih i velika zahvalnost što su sa nama. Evo, dakle, veliki pozdrav, dakle, Lignano Salvadore. A mi idemo sa lepim pesmama da odaberemo za naše gledalce. Slobodno nam se javite, rekli smo broj telefona, javite nam se da komuniciramo, da vam pevamo i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. E, hajmo da krenemo odmah kasno. Imamo uključenje. Alo, dobro večer, kome želimo? Prebacite me na kameru, molim vas, dva, da bi mogo da vidim. Dobro večer, čujemo se, malo putujemo sporije. Dobro večer. Kako se zovete, molim vas? Čujemo se, čujemo. Ja sam Emir Jašarev, dolazim iz Visokog. Pozdravi, molim te, one koje voliš. Želim da vas pozdravim sve. Želim da vas prvo pozdravim sve u studiju, a pogotovo Đulu Drini. Hvala puno, hvala puno. Jel imate neku želju možda? Ako može muzička da nam otpjeva od Šemse, pristajem na sve. Biće od Šemse svakako, bez Šemse... Ne može proći. Ne može proći. Hvala vam puno na pozivu i drago nam je da nas gledate i da uživate. Đulo, večeras stvarno te, mislim, vas dvoje obožavaju, narod obožava, ali tebe posebno. Iz prostog razloga što si tako mala, krka, a Boga mi kod zapeva što grmi. Hvala puno. Već prvi krug u Zvijezdama Granda najavili su me kao pahuljicu. Da. I onda Sanja, kad sam završila s pjevanjem, kaže ja sam najavila pahuljicu kad ono. Kad ono, lavina snega glasovno. Bravo, sve čestitke. Hvala. Ajmo da čujemo, Jane, sa tvoje strane, kasno će biti kasnije, da čujemo pesmu za naše gledalce koji nam pišu putem Instagrama i Vibera. Nećemo čitati to. Večeras samo uključenje na Viber. Idemo. Znam, sve radiš da do toga doće, više ti nisam ni drag.
više ti nisam ispod kože. Do jutra otičeš, zna, sve radiš da do toga dođem. Više ti nisam ni drag, više ti nisam ispod kože. Kasno će biti kasnije, ako me sada ostaviš. Kasno će biti kasnije, kad vrata otvoriš. Kasno će biti kasnije, ako me sada ostaviš. Kasno će biti kasnije, kada me poželiš. Do jutra otičeš, znam, sva svjetla u sobi pogasi. Više ti ne trebam ni dan, više ti ništa ne znači. Do jutra otičeš, znam, sva svjetla u sobi pogasi. Više ti ne trebam ni dan, više ti ništa ne znači. Kasno će biti kasnije, ako me sada ostaviš. Kasno će biti kasnije, kad vrata otvoriš. Kasno će biti kasnije, će biti kasnije, kada me poželiš. Bravo, Jane, sve čestitke. Hvala, hvala. Reći ćemo da je skoro bila i nagrada u Nišu dobijena. Car Konstantin, sve čestitke na tome. Čula prošle godine, ti ove godine. Boga mi, ko krupnim koracima ćete biti velike zvezde. Imamo uključenje. Halo, dobro veče. Halo, halo. Dobro veče, izvolite. Došlo do prekida. Ok, nikakav problem nije. Evo, upravo želi da vas pozdravi vaša koleginica i buduća jedna je takođe jedna velika zvezda koja sad pripremila za sad početak kavere dok je ne otkriju. A kad je otkriju, kao ona će snimiti svoje pesme. Malo mi to nešto neštima, ali ajde, ja sam više za ono, snimi svoju pesmu i sa svojom pesmom se predstaviš. Nekako, kad obučeš tuđe odelo, ne možda ti stoji baš po meri, ali okej. Pozdravit ćemo, u pitanju je Dada Daca, dama koja izuzetno lepo peva i koja non stop putuje po inostranstvu i radi, sve čestitke za nju. Kaže, veliki pozdrav. Veliki pozdrav i za nju od nas. I ona je tražila od Šemse kako da ti pomognem, kaže, a mi znamo kako se pomaže samo emocijama, prijateljstvom, srcem i tako dalje. Može, može, naravno. Ajmo da čujemo Šemsu i za našeg gosta, odnosno našeg pozivatelja koji nas je zvao. Da si opet
lošće ide iz dana u dan. Kako da ti pomognem, kako da te smirim, kako da te utješim, mili. Pa kraj drugog živim, kako da te utješim, mili. Pa kraj drugog živim. Kako da te smirim, kako da te utješim, mili. Kad kraj drugog živim, kako da te utješim, mili. Kad kraj drugog živim. Bravo! Hvala puno. Đula, sve čestitke, dakle, lepo smo rekli mi, kao pahuljica, ono ispadne taka lavina glasovna da nema dalje. Ok, idemo dalje da predstavimo. Večeras imamo, Almir Delić nam je tu da predstavi svoju novu pesmu. Almire, izvoli, pridruži nam se da čujemo šta si ti to nama pripremio i kako se ta pesma zove. Almire, poštovanje. Dobro večer svima. Tebi. Uživaš. Bendu, gostima i naravno gledate. Uživaš, sediš u prvom redu, uživaš, slušaš kolege tvoje. Pa tako. Kako ti se dopada? Super. Kako pevaju? Super. Vrhunski, stavi čestit. Pa znam ja to već. Da, već znaš, je bravo. Almire, ajmo molim te da predstavimo kako se zove tvoja pesma. Ovako, ovo je moja treća pjesma po redu koja je izdata u izdanju, snimljena, izdata za Grand produkciju. Moja zvijezda sjajna. Bravo. Moamer Kebić, tekst i muzika. Škalja bas i Moamer Kebić, aranžman. Tako da. Prava ekipa, odobrena ekipa. Odlična ekipa, pjesma je rađena ciljano za festivalska, pobjednička na festivalu, tako da uradili smo i spot, ekranizovali i red je da ih predstavimo. Sve ste to pokupili što je vredelo, tako je. Nalazi se u vašem vlasništvu. A sada premijernu u mojoj emisiji ćemo je čuti. Tako. Izvoli, puno sreće. Sjajna.
srce te čeka u dugoj noći, korak tvoj ti, kada ćeš doći? Srce te čeka u dugoj noći, korak tvoj ti, kada ćeš doći? Almire, sve čestitke. Nadam se da su u zidu video i tvoj spot. Sve čestitke. Mnogo lepo pesma i mnogo lepo pevanje. Vidi tamo, molim te, sa mojom Sarom, zakaži termin za jednu od mojih emisija. Volao bih da te ugostim, da pevam malo. Pa naravno, tu sam ja rado. A što ne bi moglo? Pa naravno, kako da ne. Vrlo rado, sa uživanjem. Hvala ti puno. Želim ti puno sreće u tom daljem radu i puno uspeha. Idemo dalje. Jane, da odaberemo neku pesmu sa tvoje strane, baš specijalno za Niš i za te ljude koji su ti podarili tako lepo priznanje. Saša je u pitanju, jedan sjajan dasa koji baš dugi niz godina organizuje Cara Lazara i... Moram da kažem, veliki pozdrav za Saleta. Bravo. Puno pozdrava od nas i nadam se to neke sljedeće godine da ćemo opet da dođemo, da pokupimo te nagrade. Da bi trebalo ponovo da se ponovi. Izvoli. Pa ajde za... Pozdrav za Niša. Bravo. Odlaziš, odlaziš. Ajde. Ajde, momci. Može. Odlaziš, odlaziš. Domu, vatra se gasi, ostaje svjetla, ali se pitam, gde je sad ono što s tobom gradi sva ona leta? Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne, u srcu mom je bolna praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sina. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne, u srcu mom je bolna praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sina. Znam da ga voliš isto ko i ja,
ali te molim, ne vodi ga s tobom, nek mi u dani bar nešto sija, želim bar njega kad nisam s tobom. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne, u srcu mom je polna praznina, odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sina. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne, u srcu mom je polna praznina, odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sina, ostavi mi makar sina. Bravo, mislim da sam razbio, večera sam razbio sa odabirom gostiju i sa pevanjem i sa sviranjem, tako da sam pokidao, što kaže naš narod. Ajmo da čujemo pesmu Hej sudbino, to nam traže naši gledalci. Veliki pozdrav ide za Beč, za Frankfurt, Berlin i tako dalje. A imamo i uključenje. Halo, da čujemo ko nas javlja. Halo, dobreče. Dobro veče, dobro veče. Gospodine, izvolite. Malo šetamo kroz stan da vidimo kakav je stan. Da vidimo šta sve imamo. Opa, ima se, može se. Više, više prostorija. Dobro veče, da li se čujemo? Mislim da se čujemo, ali dok otputujemo. Nadam se da nas gospodin čuje. Ne. Ne, nažalost, ne možemo da stupimo u kontakt, ali ćemo evo odabrati pesmu. Bar smo ništa, pogledali smo čime raspolažemo. Znači, video si jedna soba, druga soba, ima se, može se, odlično se živi. Ajmo, idemo baš tu pesmu Hej sudbino za sve naše gledalce. Idemo, javljajte nam se i budite uz televizor ako vam ne radi ovaj telefon. Budite uz televizor pa ćemo i tako komunicirati, nije problem. Ajmo. Sudbina, ima li te šta sam tebi dužna? Moj život Boju ljubav u se, ej,
živote, moj živote, pusti me da živim. Ko mi moju ljubav uze, ej, da li neko zna? On mi beše sve što imam, ej, šta ću sama? Bravo se, čestitke. Režija mi javlja da smo, kaže, poboljšali situaciju sa uključenjem. Da čujemo ko nam se javlja. Halo. Halo, halo. Da, evo. Tu smo. Izvolite. Evo moj pet sad. Sad nam tamo još muzika ide, okej. Okay. Znači, sutra ćemo odgovarati. Ne, veze, nek se vidi da imamo raskoš, da imamo... Vidi sa našim gledalcima, vidi uživo. Pogledaj, opet gajbu pokazuje da vidimo kakva je. Dobro. Okej. Živi se, ima se, može se, pa šta da ti kažem? Sve lepo. Opet ću se ja ispričati sam, ali ne veze, ništa strašno. Kako, ali kasnimo, duže. Ovo je Amerika, 100%. Da, dok stignemo... Čekaj, sad će kraj. Znači, ne žurimo nigde. Ne, samo da vam kažem da je tačno 20 časova i 58 minuta. 20 časova i 58 minuta, evo Sara nam je donela vodu, ništa strašno. Dajte mi gospodina, možda je došao sebi. Dajte mi gospodina, vratite, slobodno. Pa ne žurimo nigde. Gospodine, da li se čujemo? Živeli? Da nije gospodin u reprizi? Da nije u reprizi, majko moja rođena. Izvoli, molim te, vodu. Izvoli vodu. Ne vredi, mi smo tamo tek počeli, izlemi, sa emisijom. Okej. Ali on... Da, on će sad posle sebe da vidi na televiziji. Okej, ništa, pokušali smo, potrudili smo... Da, čujemo se, izvolite. Idemo sa pozdravima, bravo. Jel sve pod kontrolom? Za mojim stolom, da. Ne znam za tvojim. Malo lepo gledati sebe na televizoru. Znam ja to. Ja stalno gledam. Da ne krene Jane da sad peva, da požurimo sa pozdravima. Ne vredi, on sad gleda, da, ja pozdravljam. Tako je. Evo, viš. Sad, ja sam zaboravio. Tako je. Zaboravio sam, izvini, šta sam pitao, molim te. Bio. O, čujem te. Ajmo. Ne, nije Amerika, ovo je Austrija. Dobro je što nije Amerika. Da je Amerika, čuli bi se prek sutra. Ne vredi, ovako stvarno ne vredi. Jeste Austrija? Daj, ostavite čoveka, neka stoji sa nama, a mi da nastavimo dalje emisiju. Stvarno ne vredi. Mislim, besplatno je, Viber se ne plaća, preko interneta smo, razumeš me? Znači, nema troškova čovjek nikakvi, pa nek bude s nama, šta ima veze. Vidim da mu je lepo, da uživa, pokazao nam stan, da vidimo gde živi. Znači, Austrija, noš, brat, eto šta da kažem. Jane, odaberi... Koji sad pevo, izvini? Ti, da, Jane. Može li pesma Korak do sna? Može. Ajmo, a što ne bi moglo, kod nas se može. Korak do sna, to su nam tražili specijalno za Austriju i za našeg prijatelja i druga koji nas upravo gleda, ali žao mi što stvarno kasni puno. Ako ste mi prijatelji, ne dajte mi
da se predam, bolje i da umrem muški nego s drugim da je gledam. Bolje i da umrem muški nego s drugim da je gledam. Samo korak deli me od nje, a prvi korak uvek najteži je. Korak do sna ili do dna, na sve ili ništa idem ja. Korak do sna ili do dna, na sve ili ništa noćas idem ja. Pustite mi, prijatelji, pustite me, pa šta bude. Moram da njoj priđem sada, ili sada ili nikada. Moram da njoj priđem sada, ili sada ili nikada. Samo korak deli me od nje. Slobodna režija, ako imam uključenje, vi mi uvek zalepite na ekranu goste, ja ću onda videti da imamo uključenje. Evo imamo, evo uvek imamo. Halo, dobro reče! Halo, dobro reče! Dobro reče, želimo... Nadam se da se čujemo. Do sad smo se čuli, nadam se da se i sad čujemo. Trudimo se sa ovim viberom, evo, mašemo. Trudimo se sa viberom, ali izgleda mi da nešto... Ma koliko... Imamo gledalaca, imamo poziva, imamo sve, dakle, sve imamo, ali izgleda mi da nas ne čuju. Hajde, pokušajte režija da ostvarimo da nas čuju, a za to vreme će da nam Đula otpeva pesmu... ako može, Srna i Jelen i da najavimo spektakularne koncerte naše Snežane Đurišić 13. i 14. i tako je, bravo. Je tako. Želim joj svu sreću, naravno. Pa želimo joj bude 13. i 14. 15. i 16. 25. i 30. Neki ima koncerta, jer ona to glasovno zaslužuje. Izvolite. Srna
zaplakala gora zelena, izgubila srna jelena. Ti se više neće. Za Jelena i za Srnu nema pesme, nema sreće. Za Jelena i za Srnu nema pesme, nema sreće. Đula Drini, sve čestitke za tebe. Kaže ovako, veliki pozdrav za pevače i za orkestar, a najveći pozdrav za, dobro, dobro, sad mene hvala kao od, Davida Violine iz Italije. Veliki pozdrav za Davida Violinu i čekamo njega da se pojavi kod nas u emisiji. E sada, šta kaže režija? Imamo uključenje ili da sačekamo još malko? Ne, dobro, ok, slažem se sa vama. Idemo dalje sa lepim pesmama. Kraljice srca moga. Može? Prava, adekvatna, bravo. Dakle, potrefili smo pravu, adekvatnu pesmu za sve naše gledalce koji nas gledaju u velikom broju. Hoću da pozdravim moja mentorka Snežana Đurišić. Bravo. To je pozdrav od meni, ona je fantastična, bila je kao orlica, me je branila i hoću da je pozdravim. Veliki pozdrav za nju, ona nas sad gleda, veliki pozdrav za nju i velika zahvalnost što toliko godina nam peva lepe pesme, a posebno moram da pozdravim sve u Beču koji žive i rade. Oni sada imaju velikih, velikih problema sa poplavama i sa kišom i sa vodama i ja mislim da je sada stala kiša kad je počela moja emisija i od sutra, dragi moji, kreće sunce. Dakle, mislim da je bilo dosta. Ajmo, idemo sa lepim pesmama. Rasterali smo oblake. Umoran od noći, slomljen od života, na mome odelu, tragovi od kiše. Ja iz ljubavi, ja ne mogu više. Otvori mi svoja vrata, ja sam čovek koji kuca. Verni sluga, što te molim, zarobljenik, što te volim, ti kraljice moga srca. Otvori mi svoja vrata. Otvori mi svoja vrata.
glavi su mnoge, kroz moj život prošle, ali ti si bila jedina i prava. Umoran sam ljubavi i meni se spava. Otvori mi svoja vrata, ja sam čovek koji kuca. Verni sluga, što te molim, zarobljenik, što te volim, ti kraljice. Jako lepe pesme pevaš i moram da ti kažem, posjećaš me na dane kada sam sa pokojnim Šabanom sedeo u Krčedinu, u toku dana pecali, a uveče pevali tako neke lepe pesme koje je on birao, ajde da ne kažem da sam ja birao, birao on i koje je jednostavno pevao onako iz duše, a imao je jedan ovakav zvučnik, mali, i onda je putem... odnosno onog putem interneta pronalazio pesme Vide Pavlović, Vido je jako volao i onda nam puštao i te pesme. Možda zamislite kako nam je bilo, nas dvoje sedimo i ono kastofon, ma nije kastofon nego ovako mali neki zvučnik, nas dvoje uživamo i pijuckamo i pričamo o drvetu da će pasti u vodu ili neće. Tako da jedan jako lep deo života, ali da se uključimo, da čujemo ko nam se zove. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, da li se čujemo? E, čujemo se, fenomenalno se čujemo, da. Izvoli, predstavi nam se ko nam se zove. Veliki pozdrav za tebe, Pejo, iz Kragujevca, iz restorana Rooftop. Evo, pokušavam celo večer da vas dobijemo, ali su verovatno linije usijane. Pa na kraju uporno se isplatila. Hvala ti lepo, jeste. Što se tiče poziva od dva mlada vokala, dve velike zvezde buduće, veruj mi, non stop, Sara mi kaže poziv i nema dalje. Drago mi je što nas zoveš iz jednog sjajnog restorana. Kako si je rekao da se zove? Restoran Rooftop, da, iz Kragujevca. Jedan restoran koji ste i vi nedavno posjetili, pa smo hteli ovom prilikom da vam se zahvalimo puno i da vas pozovemo da budete ponovo naši gosti, kao i vaše kolege i svi studija. Ja sam bio sa mojom kumom, Danielom, kod vas. Uživali smo u onim prelepim specijalitetima, preukusno, neka mešavina slatkog, slanog, lepog, ukusnog. Čestitam vam na tome i restoran vam izgleda i za vas prelepo. Moram da vas pohvalim. Enterijer, vi se nalazite na šestom spratu, je li tako, ili sedmi? Na sedmom, odnosno na sedmom, da. Bravo. Na vrhu jedne lepe zgrade sa pogledom na ceo grad, onako. Bravo. Jako lepo i čestitam vam na tome. Molim vas, sljedeći put kad bi došao, šta biste mi predložili da pojedem? Pa mogli bi nešto fino od, ajde kažemo, naših specijaliteta. Imamo interesantnu jagnjetinu, jednu jagnjeći but u parmezanu, onako lepo paniran, ili svinjski vrat, termički obrađen u crveno vinu, završen na roštilju sa nekim lepim krompirićima. Ili imamo jednu prasicu bajadero, onako pečenje moderno na ovaj naš malo moderni način. Ima tu od svega po nešto, imamo za dame neke interesantne punjene piletine sa mocarelom, sušenim paradajzom. A znate šta sam primetio? Primetio sam kada sam pojao predjelo, da sam posle jedva pojao glavno jelo i da dezert nisam mogao. A da, to je jedan naš specijalitet, ajde da kažemo, miks upometnatih proizvoda, baš ovde iz srca Šumadija, pršuta, kobasica, duvan, čvaraka i svega, onako na tanjiru, tako da... Sve što je lepo. Hvala ti puno na pozivu i evo da pozovemo sve naše gledalce da dođu kod vas. Rekli smo kako se zove ulica i broj. Restoran Gastro Rooftop preko puta Plaze u Kragujevcu na sedmom spratu, nećete pogrešiti. Bravo. Evo poziva, a pesmu prepusti nama. Evo pozdravit ćemo vas iz kuhinje, jedan veliki pozdrav samo za vas. E, bravo, pozdravljamo kuhinju. Bravo, majstori. Bravo, svaka čast. Momci, sve čestitke. Ima i devojaka, dakle, sve čestitke.
oni su zaduženi za ove fine specijalitete. Bravo, pozdrav, hvala vam puno, hvala vam najljepše, ja vas pozdravljam i zahvaljujem se od srca, stvarno sam bio, proveo se jako lepo, preukusna hrana, prelep ambijent, kao da sam u Parizu, ne znam, na Eiffelovoj kuli gore, znaš da ima oni restorani i prelepo, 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 ovo je sedmi sprat, ceo Kragujevac se vidi onako u restoranu staklo i sve čestitke za njih. E sada, imamo gosta. Ako dobro sam pročito, Harun, je li tako? Ajmo da pozovemo Haruna, je li tako sam lepo rekao, Haruna, da nam se pridruži. Harune, poštovanje, veliki, veliki, o, vidi kakav je to smoking, kakav je to odelo. Nema čestitke, sve je prava, pravo za moju emisiju. Velika zahvalnost, prvenstveno, kada tako se pojaviš, velika zahvalnost tebi, jer poštuješ prvo moju emisiju, a poštuješ i gledalce. Naravno, Peja, ja sam i kada sam birao ono što ću obući večeras, ja sam rekao, ja ne smijem pored Peje onako dobro sređenog uvijek, da stojim svakakav, tako da ti si krivac ovog večerašnjeg odabira. Znaš da kažu, odelo kao ne čini čoveka. Znaš ko to priča? Ko ne zna da nosi odelo. Tačno, tako je, slažem se. Ali veruj mi da odelo čini gospodine i čini čoveka. Da predstavimo pesmu, kako se zove pesma? Svaki osmijeh svoju tugu krije. O, ja se smijem, ubi se večeras. Pa... Ali izgleda mi da imam tuge. Neka, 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 to je dobro. To je dobro, lijepo ti stoji. E, bravo, vidi. Da se setim opet pokojnog Šabana. Kaže, pa nije čovjek ako ne osjeća tu emociju, ako nema tugu u sebi. Kao što je Jay rekao, ako se družiš s nekim i ne vidiš da plače, da je zaplako, nemoj se družiti s njim. Pa ja mislim da je zapravo, evo, imao sam baš tu temu sa Perom Petrom Stukanovićem, gospodinom koji je pisao ovu pjesmu. Baš smo imali dosta puta temu i Jaya i Sinana i Šabana kojima i on lično pisao mnogo pjesama, tako da mislim da je to njihov recept. Bravo. Recept i uspjeha i svega, jer emocija je ipak, mislim, više od pola posla u onome što pijamo. To je ja tvrdim. Dakle, da ponovimo, pesma se zove Svaki osmijeh svoju tugu krije. Svaki osmijeh tugu krije. Rekli smo ko je pisao, ko je komponovao. Sve smo rekli? Sve smo rekli. Samo da je čujemo premijerno. Izvoli, puno sreće. Hvala puno. Novi grad, poslije tebe birao sam. Novi stan, opet sam, na lošu kartu igrao sam. Družim se sa strancima i pjevam neznancima, a bez tebe nema meni pola. Plačem bez suza, ponosnik u kuća, patim za tobom, ko što niko nije. Sreću glumim sretnima, a u srcu vječna zima, svaki osmijeh svoju tugu krije. Plačem bez suza, ponosnik u kuća, patim za tobom, ko što niko nije. Vječna zima, svaki osmijeh, svoju tugu krije. Novi sjaj, al nikako da mi krene.
je kraj, vole stare uspomene. Družim se sa strancima i pjevam neznancima, a bez tebe nema meni pola, umirem od bola. Plačem bez suza, ponos mi ko puća, patim za tobom to što niko nije. Sreću glumim sretnima, a u srcu vječna zima, svaki osmijeh svoju tugu krije. Plačem bez suza, ponos mi ko kuća, patim za tobom ko što niko nije. Sreću glumim sretnima, a u srcu vječna zima, svaki osmijeh. Zima, svaki osmijeh svoju tugu krije. Plačem bez suza, ponos mi ko kuća, patim za tobom ko što niko nije. Srećom glumim sretnima, a u srcu vječna zima, svaki osmijeh. Harun Mehmed Agić večeras otpevao pesmu koja je 100% istinita. Svaki osmet tugu krije, to budite sigurni, ali imam iznenađenje za tebe. Lepo, jako slušam, lepo. Slušam. Jako lepo, veruj mi. Ja i ti ovako u delu, zamisli da idemo na neku plažu, da uživamo i da gledamo EPP. Dogovoreno. Posle kratkih EPP poruka, ponovo smo tu sa vama i došli smo do trenutka kada želimo posebno da pozdravimo sve naše gledalce i da iskrenemo pažnju. Jer Đula Drini ima informacije koje zlata vrede. A to su, ajmo polako. Evo, da se prebacim ja malo ulog voditelja. Da, evo ovako, dragi moji, u oktobru mjesecu ćete me moći ponovo gledati u Americu, a ja ću sad vama reći koje datume sam gore. Dakle, 11. oktobar, moram da napomenem da je 11. oktobar i moj rođendan. Bravo. Nastupam u New Jerseyu u Botany Lounge, onda 12. oktobra St. Petersburg, Florida. 18. oktobar Richmond, Bosna restoran, 19. oktobar Utica, Una bar, 25. oktobar Manchester, 3D kitchen restoran, 26. oktobar New Britain, The Grand Hall. I nova godina, također sam u Americi, u Chicagu, kod najboljeg organizatora gore, jednog od najstarijih organizatora, a to je Amir Dizdarević. Veliki pozdrav za njega i ja sam sigurna da je on to sve pripremio lijepo kao i svake prethodne nove godine što smo radili s njim skupa. Bravo, a ovo mi se jako dopalo za rođendan što si spomenula. Dakle, kad bude narod dolazi, ponese neki poklončić rođendan je. Tako je, znači 11. oktobar, meda neki, tako nešto, da. Meda neki, nešto plišani, ne mora, nešto skupo. Ali ako se ima, zašto da ne? Mislim, poklonu se u zube ne gleda. Tako da, odlično. Evo, najavili smo, dakle, oktobar. Svi vi koji živite i radite u Americi, provešćete se jako lepo. Jane, kod tebe, imali nekih najava za neki koncert, za neki nastup? Pa ima, da, pa moram da kažem, 23. novembar, Arena Sofija, koncert zajedno sa Teja Tajrović i Amar Gile. Bravo, to će biti fenomenalno, to će biti izuzetno, izuzetno. Evo, danas je 16. septembar, kao što sam rekao,
Pozdravljamo naše Bečlije. Šta da kažem, sem da jako nam je žao što ih je to baš našlo, stvarno su velike poplove, ali do emisije su bile, padala kiša i od emisije stala. Odjedan put smo rasterali sve te oblake i kiše. Evo nema. Duge. Da, kiše nema i žao mi je svih oni koji su pretrpeli štetu, a nisu osigurali svoje domove, tako da dosta ima poplova i dosta ima problema. Ajmo mi da rasteramo još ovo malo oblaka što ima. Jane, sa nekom lepom pesmom, sa tvoje strane, ako može, nisam te ponizio. Može. Ajmo. Ajmo. Pa samo hoću da pozdravim sad. Slobodno. Bugarska, ljudi iz Bugarske, ajmo živjeli! Pa pesma sa tvoje strane, sve čestitke. Đulo, idemo sa tvoje strane da čujemo pesmu Bela ciganka. Može. Ajmo, ajmo, to su nam tražili i ispunjavamo sve želje. Dakle, večeras uživamo lepim pesmom. Thank you.
ništa neće da te boli. I tvoja će majka da me voli. Ispred kuće skupa kola, sve što imaš dijelimo na pola. Za tebe se Bogu moli. Košta ću te, ali nikada ne žali. Bela cikanka, tebi bit ću ja. I zavidjet će svi što volim se mi. Bela cikanka, tebi bit ću ja. Košta ću te, ali nikada ne žali. Bela cikanka, tebi bit ću ja. I zavidjet će svi. Čestitke. E, posebno želimo da vam skrenemo pažnju. U pitanju su prijatelji emisije. Dakle, uspešni sarađuju sa uspešnima. Mi večeras od 400 televizija nalazimo se na drugom mestu po gledanošću. Stoga želim da se zahvalim svim zaposlenima na Grandu, a posebno mojim gostima, jer sa ovakvom gledanošću mora da kažem da krupnim koracima koračate da postanete velike zvezde. Hvala puno, također veliki pozdrav i veliko hvala svima što prate večeras ovu emisiju. Mi smo, ranije moj kolega Janko i ja, mi smo najavili to lijepo. Bravo. Da se to zna, pa da onda dođemo da imamo gledanost. Tako je, ali voli vas narod, to je jako bitno. Narod ne može da prevariš. Narod čuje kad nešto se lepo peva i kada neko, nažalost, ne zna peva. E sad, imaju vole neke ludake koji ne znaju da peva, ali vole. Imaju neku energiju ludu. E sada, da biste sebe doveli u stanje fenomenalno, kao što sam rekao, uspešni sarađuju sa uspešnima, tu je Tesla Body Balance Wellness Center. Dakle, svima vama je potrebno da imate lep san, ugodan san, da mirno spavate, da jednostavno sve svoje probleme, da nervozu svoju koju mu svako od nas ima, dovedete na minimum. Ili da potpunosti nestane. Ovom prilikom sve zaposlene želim da pozdravim u Tesla centru, da ih pozdravim i da im se kažem, da im čestitam na tome. Ja sam bio 10 dana i moram da kažem da sam se tako lepo restartovao, tako sam se lepo odmorio, tako su mi pružili tih nekih 45 minuta koje provedete u toj kapsuli uz doktorku koja je fenomenalna. Imate sva uputstva, sve ljude oko vas brinu. Dakle, jednostavno se osjećate, kako bih rekao, kao u zagrljaju velikog i dobrog i iskrenog prijatelja. Stoga, da kažem ovako, rešite se stresa, umora, napetosti, akcioznosti, insomnije. Jednostavno, Wellness Center je u potpunosti revitabilizujte telo i um Teslinom tehnologijom. Bulevar Oslobođenja 247, Beograd. Dakle, kao što sam rekao, pored Zvezdinog stadiona, samo pravo gore nastavite i rešit ćete sve svoje probleme u roku od 45 minuta. 10 tretmana je potrebno po veoma povoljnim cenama. Dakle, će vam izaći u susret Tesla Body Balance centar koji se nalazi u Bulevaru Oslobođenja 247 Voždovac, a broj telefona je 060-335-6909. Dakle, 060-335-6909 je broj telefona. Možete ih naći na Instagramu ili Facebooku, gde god želite. Ovom prilikom velika zahvalnost sa moje strane. Idemo dalje.
objekat o kome smo pričali, u pitanju je Hotel Florida. Za sve vas koji volite da letujete, još uvek je leto, septembar je, do tamo kraja oktobra na Ligano Salvadore plaži možete uživati. A najbolje da osedete u Hotel Florida. Hotel Florida se nalazi u srcu Lignano Saladora. Njegove sobe imaju balkon i besplatan bežični internet. U restoranu se služi tradicionalna italijanska hrana. Hotel Florida je porodično u vlasništvu, nudi obilje prostora gde možete se sunčati i odmarati. Na raspolaganju su mesta za igru i na otvorenom i zatvorenom, kao i wellness prostor, sa saunom, hidromasažnom kadom, sa zagrejanom bazenom se pruža pogled na lagunu koju ispred možete gledati. Suncobrani ležaljke su na raspolaganju. Na plaži mogu se koristiti od početka maja do, kao što sam rekao, malte ne, kraja septembra, početka oktobra. Svi vi koji želite da se provedete lepo, da budete u hotelu gde vaša reč znači puno, a kao što sam rekao na samom početku, šta znači vaša reč, šta god kažete, tako je gospođa Liza, izlazi u susret i siguran sam da će svima vama pružiti što lepšu ugodnost da tih 7 ili 10 dana, 15 dana koje budete provodili na vašem godišnjem odmoru se osjećate kraljevski. Florida, moja preporuka 100%, ja sam bio i uživo i ovom prilikom jedan poljubac za gospođu Lizu. Veliki pozdrav i velika zahvalnost. Idemo sa još nekim lepim pesmama. Sa vaše strane još po jedna i da se rastajemo. Evo ga, 21.48. Već smo, Boga mi, došli do samoga kraja. Imamo nekih desetak minuta. Da li ima neko koga biste možda pozdravili? Da li ima nešto što biste rekli, a da vas ja nisam pitao? Slobodno mi recite ovog trenutka. Ja uvijek imam nekom da se zahvalim. Slobodno, slobodno. Evo, prvo da se zahvalim direktoru Goranu Šljiviću. Bravo. Za pjesme koje je poklonio meni i mojim kolegama. I želim puno da se zahvalim Edinu, mom suprugu, da ga pozdravim. Bravo. I naravno moju Alinu i mamu i mog brata koji nas gledaju u kući sada. Puno pozdravljamo. Tata je ovdje sa mnom, vjerovatno se i on sa mnom slaže. Siguran sam. Imate pozdrav iz Novog Pazara. Beća vas pozdrava, kaže pozdrav mom omiljenom i najboljem voditelju i njegovim prelepim i sjajnim gostima od Beće iz Novog Pazara. NP, Novi Pazar. Puno. Veliki pozdrav za Novi Pazar. Bravo. Ja ne pozdravim slobodno koga želiš. Pa ja hoću da pozdravim, kako i Đuo je rekao, njen muš, ja hoću da pozdravim moja žena, moju porodicu, svi ljudi u Bugarsku, svi ljudi u Srbiju. Pozdravljam vi, ljubim vas. I da pozdravimo naše mentore. Bosanca. Tačno, i Bosanac i Snežana Đurišić. Bravo. I Saša Popović. Lepo sam ja rekao. Srpsko, hrvatsko, makedonski, bosanski jezik. Lepo sam ja rekao. Tako da svi vi koji želite da lepo to u Hotelu Florida mogu da pronađu, da porazgovaraju. Dakle, ne treba ni jezik, ni ništa. Ajmo još po jednu pesmu sa vaše strane da se lagano rastajemo. Odaberite sami. Sada vi birate pesmu za kraj. E, pa, ajde, Jane, slobodno. Poznao bih te među hiljadu žena. Pa, najlepša. Ajde. Najlepša za kraj i najskuplja. Ajmo. Zar si morala takva da se rodiš, ti lepa ženo? Daleko.
zadužena. Jer nijedna žena na tebe ne liči, sunce moje, sunce moje, srećo. Otišla si s nekim, koga nisi znala, a nekad si pričala, srećna si kraj mene. Hvala ti puno, Đuli, izvoli ti odaberi isto. Vrijeme nam odmiče, tako da Zorica, a tebe nema. Imamo vremena još jednu. Još jednu, ajmo. Nije problem. Ajde. A tebe nema. Hey!
dati mi ruke, za druge ne mari. Vodi me kroz život, sa mnom gospodari. Mi smo vas vodili noćas kroz ovu noć i siguran sam da ste uživali u lepim notama, lepim pesmama, zahvaljujući mojim sjajnim gostima. Đulo, hvala ti puno, Janko, hvala i tebi. Želim vam puno uspeha, ali vam želim da što pre dođete da budete ponovo moji gosti, jer stvarno zavređujete svojim glasovnim mogućnostima da se pojavljujete u ovakvu emisiju u kojoj se peva dva sata bez prestanka. Hvala vam puno. Ja nisam ni primijetila da je bilo dva sata. Proletilo. Meni je ovo baš brzo proletjelo. Tako da sam zaboravila da pozdravim moju sestru. Slobodno. Ja da se ne ljuti na mene, za sestru i njenu familiju. Slobodno. Ja želim da zahvalim tvojom mužu lično. Iz prostog razloga jer sam sa njim komunicirao, dogovorio za dva minuta. Nikakav problem nije postojao. Kaže, to je dogovoreno i završeno. Tako da, milina, ja volim da sarađujem sa profesionalcima, a među profesionalcima je gospodin Ljubiša Tyson. Velika zahvalnost njemu, njegovom orkestru, sjajnim momcima koji su večeras ukazali. I ja moram da kažem da sam uživala večeras sa njima i nadam se da će biti prilike opet ponovo. Oće, oni su stalni, bit će tu stalni kod mene. Tako da, dragi moji prijatelji, još jedan put želim da skrenem pažnju svima vama koji pravite veselja. Nemojte da dozvolite da vam dođu muzičari u šorcu, u papučama. To sam skoro gledao, celo leto se dešavalo. Nemojte. Zašto? Zato što vi odvajate vaš novac i štedite da biste vaše veselje napravili da bude kraljevsko. I vi dođete u odelu koje je skupo na vama, dođete u haljini, kao što su večeras moji gosti lepo obučeni, a neko dođe u šorcu i papučama kad sam video. Skamenio sam se, ja bi, nema veze, neka svira najlepše na svetu, ali to sebi ne sme da dozvoli. Ne da dozvoli zbog tih ljudi, nego sebi on ne sme da dozvoli. Treba da ima na sebi odelo koje košta 5 evra, nebitno je, ali da ima odelo. Jer odelo čini čovjeka. Lako noć i prijetno, to je bila moja preporuka dana. Kolci za sam kraj, a vas dvoje, zapratite me, uzmite telefone, zapratite i idemo na kaficu da uživamo. Ajmo, možete sa mnom. Idemo, kolce, lako noć i prijetno.